pobuna, zato sam ja pozvao generaciju moju 50. Koji su čutali titoizmu. Najveći fora je biti, u Trsti Rim se išlo iz ebancije, išlo se iz dosade, išlo se da se kupi dve majice, da se kupe farmerke. I sad, to je sve bila laž. To je sve bila laž i došla je na naplatu kroz krvavi građanski rat. Znači, štednja u duhovnoj ovoj vertikali. Nemoj da trošiš ono što ne... Nemoj da uzimaš kredite od banaka. Dnevno dobijam po 10-15 pitanja. Šta da pa banke... Pa što si ušao u taj obruč? Što si ušao? Uzeo si kredit od banke da ideš na more. I sad te to kolje. Pa čekaj, pa ne možete to da priuštite. Pa nema mora. Jednostavno nema mora. Ne? Mi smo... Odrastao sam na 30 km od mora. Ono, moj djed govorio, a hvali more, ali drse kraje. Znači, pitao onda u Paštrovićima sam imao prijatelja, pa sam ribario, pokojnog Miru, ribara. I onda onaj stari šurpero u Petrovcu na moru i mi se vraćamo sa ribarenja, vodemo po 50 milja i tako. I kaže meni Miro, ajde pitaj šurperu, pitaj ga kad se posljednji put okupa. Ja kažem, a on gledao neke moje emisije, starac 88, ja mu kažem, šoper, kad si ti posljednji put okupa? On kaže, pa 58, 9, pa si ti rodio. A more, pljune u more. Znači, kako ti kažem, znači, usaglasi svoje mogućnosti sa te prohteve moraju da budu u okviru mogućnosti. To je vrlo važno. Jer onda nastaje rastrojavanje, ličnost. I onda idem van, onda mi je refinansira. Pa jesi potpisao jesi popisao fiksnu kamatnu stopu ili promenljivu kamatnu stopu? Promenljivu. Pa čekaj, što nisi postavio pitanje? Molim vas, da li da potpiše promenljiva kamatna stopa? Danas je dignuta u Srbiji na 5,75. Gospod, ona će dalje da raste. Vi shvatate da će dalje da raste. Rekao sam u Americi kartice je već 19,8. I odmah, kao kod švajcarskih franaka došlo do stezanja obruča. I onda su nekoliko ljudi izvršilo samoubistvo. I tako da. Dolazim iz struke, 40 bankarske, da sam to gledao. Kako se uništavaju porodice usled pohlepe nemarnosti. Znači, usaglasi to jedno sa drugim. Radne navike za sve, za mlade. Dalje, kupi investiciono zlato, kupi pola grama, gram, pa polako šteka. 150 grama je sasvim dovoljno da može godinu dana da se preživi. Kada kaže onaj, pa čekaj, kad sam gladan, neću da jedem, pa neću jesti zlato. Pa nećeš jesti ni papir. Hoćeš da, šta da dođe do, sad onome u Ukrajini, sada i ovima što su nesrći, jedan i drugi narod, reci je, daj da ti prebacim bitcoin, pa ti meni da, pa kakav bitcoin? Šta ako to, šta ako nestane to? Šta ako nestane, nema interneta više. Oni su na sve spremni. Oni će sve da urade da sačuvaju svoj kapital, i da sačuvaju svoju moć po cenu da sve unište. Znači, sledeće, zemlja obradiva. Sledeće, znači šuma. Sledeće, izvor vode. Sledeće, znači, sledeće posao, biznis. Proizvodnja hrane. Proizvodnja lekovitih bilja. Energetska proizvodnja. Znači, sve što ima potencijalno... Ako otvoriš restoran, pa čekaj, neka bude to restoran sa domaćom kuhinjom, sa dobrim cenama, s dobrom uslugom i ne možeš se ti tu preko noći obogatiti. To moraju generacije da prođu da bi ti počeo da živiš dobro. Eto, to je, znači, to je sve realna ekonomija.